udara. Udara. Oli se samo ustat jer tebe pominjem. Pričam za ljude koji ogovaraju u kuću. A to je tačno. Za čega to je tačno? Šta da ogovaram? Zajebaješ me to? Ja ne bih rekao. Vlade, stvoni ga! Zajebaješ me to? Zajebaješ me to? Zajebaješ me to? Ma što vlada? Ma što vlada? Zajebaješ me to? Koje deba? Kako to sve? Dražene, Dražene! Zvaničnu odluku da zbog udarca Dražen odmah bude diskvalifikovan. Jeboti pas, majku ti jeboti. Nema da uzmaš ništa. Ostavi, nema da uzmaš. Nema ništa da uzmaš, ajde. Razi se glup. Ajde odjebi od mene. Odjebi bre od mene, bre košarka jedna glupa. Glupa si ko kurac ste glupi. Jebo vam djavo majku, glupi ste ko kurac. Ja ti jebore što ti gubiš na kocki. Košarko, pomeri se od mene, narkomanko. Pomeri se, ajde. Pomeri se. Ajde dobro, ja više uzim pare, brate. Ajde, uzmite pare. Mi sam na tebe napadao prvi. Nego šta si bre čovječe, da mi jebam kurac, da mi jebaš i majku, pa da, bre. Zato što si rekla da sam... Pa nemoj da ne radiš, bre! Da sam dušu prodao, ti bo kažio. Rekla sam kockar i dušu mi prodao, ali djavolu, bre! Meni si to rekla. Meni si to rekla. I? Meni. I što si mi to rekla? Što? A što? Dobro, šta je, sad jebam ti majku, i šta? Šta ti meni kaš ja ti ukao, šta? Zato što si mi rekla... Evo ga, neće za sve! Smiri, bre! Ti mi ovdje se kurčiš me nešto! Ti se nešto mi se... Nemoj da me zaustavljaš! Ne zaustavljaj me! Ne zaustavljaj me! Ne zaustavljaj me! Jelena, smiri! Jedno mi kažeš na kredu! Drugo mi kažeš na stolom, bre! Šta se kurčiš? Neću, pa mi... Pa neću, jebem u mater! Mač od mene! Mač od mene, neću! Neću! Neću, ti kažem još sad. Kažeš ti još jednom to u životu meni, usraću ti se u životu. Vlado, jesi normalan bre, jebote bre, ko te džavo bre, Vladimire bre, alo, Vlado. Vlado, makte se od mene, makte se od mene. Makte, nemoj da si me tako više prstom, nemoj prstom si me tako. Makte se od mene, makte se od mene bre. Ljudi bre, pustite ga bre, alo bre. Makte se od mene bre. Pustite ga, stane li imate bio mali bre. Nemoj ko prstom da me tako. Šta ti je Vladio? Ja kažem ovo ko da me prstom tako. Malo vrela vodiča. Čekaj, žalo, šta ti je bre? Tara, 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 Tara. Ajde. Ajde bre, jebote. Mamo, odi za mamu moju. Sa mamom ne znam ja više. Odi za mamu, odi za mamu. Ujde me, se više vičiš še jednom. A tebi bre čašo. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde, crni sin. Skulirati. Ja sam otišao da... Eto, bez potrebe, evo, pijan je. Pobedio si, Mato, evo je, evo ruke. Pruži ruku. Pomeri ruku. Pobedio si. Neko ko nije čovjek, neću dajem ruku. Okej, materi, bravo, ti si čovjek. Svaka čast. Svaka čast. Za tebe sam naš dan. Svaka čast. Moj sin je govno i nemoj govoriti da je moje dete govno. Ti nemaš potrebu moju mamu da komentariš moje dete. Nemoj da govoriš moje dete. Moj muž je rekao mom mužu da je govno. Ne, rekao je da je govno. Ne, rekao je da je govno. Šta je da je govno? Šta je govno? Nemoj da ona dira njegovu majku. Ajde zabi, ajde zabi, ajde zabi, ajde zabi, ajde zabi, ajde mangupe zabi, ajde zabi, ajde zabi pesnicu, ajde mangupe jedan, svi ste veliki mangupi u realitiju kad vam dođe obezbeđenje ovdje. Hajde budite mangupi napolju. Napolju? Da, budi napolju mangup. Što si se povukao kad Ivan krenuo na tebe? Što si kao posljednja prička pobjegao tamo? Da bi spasio njega. E, opsovao mi je, ne znam ja, sitarsku majku i ovo i ono. Slušaj. Zato si se uhvatio što je dečko izletila reći, jeli? Ti ne umeš da čutiš i da čuješ istinu. Ma ne, ne, što da čujem? Hajde mangupe, hajde. Dođi mangupe, dođi mangupe. Dođi mangupe, ma sad mi facu, hajde. Hajde pička mala, hajde pička mala. Jebem li te usta, ja. Kome ti facu, ima sakiraš mamu ti da jebem u pičku. Čuli to, ja ću mu facu da ti izmasakiram, jebem li te usta. U pičku, jebem ti tu majku u pičku. Eto, eto, to je, to je, Vladimir. Tu jebem ti majku u pičku. Ti meni da goviš, jebem ti majku u pičku. Nemoj moju majku da si po moja, moja. Napumpao usta, obukao pink, ovaj, šta je to, duks? Skloni se od njih! I hoće da pere seksualnost. Tebe! I hoće da pere seksualnost. Tako što izmišlja da je Miljana Kulić zaljubljena u njega. I pravi priča ovde bez osnova. I pravi priča, e, više nisi bitan. Više nisi bitan, dobit ćeš ti postrepeno, polako ćeš grebati na kapicu, opet, opet, pa ćeš paziti šta pričaš i o kome šta pričaš. Jebem ti mate, nemoj to više da radiš, Boru, udarit ću te, znači nemoj to više da radiš, nisam ti ove klošarke ovdje, jel ti jasno?
Znači, nemoj to više da radiš. Izvini, molim. Sravniću te sa zemljom, znači nemoj to više da radiš. I te tvoje mangus, te tvoje fore, te tvoje kalafonske fore, radi sa drugim devojkama. Vratio sam ja samo neka dođu po nju. Vratio sam ja u svest tu, je bitno da je tu. Jel sipaš ovo? Jel uzmeš da poždareš ovo? Aj, molim te. Aj, molim te, jel uzmeš da poždareš? Jel uzmeš da poždareš ovo? A, o, pusti me. Pusti me, nemoj da me... Saška, dobro, Saška. Alo. Dobro, Saška. Nemoj da me tako... Nemoj tako da me... Nemoj tako da me... Saška, hrane se. Pusti me. Pusti me. Mi nismo završili tu priču. Ej, bre! Nismo završili tu priču. Tu nismo završili tu priču. Tu priču nismo završili. Smirce. A i ti. Aj! Jel imaš, muda? Ajde. Jel imaš muda? Ajde. Evo, kad idemo? Evo, idemo odmah. Evo, ja dajem. Moje stanu brdo, a šta ti ne? Ne, evako, ne, idemo samo do ogradu, a šta ti daješ? Ja ti dajem 100 dinara, brate. Ko je tu kjela? Kome ti to kažeš? Kome ti to kažeš? Štoko, ej! Kome ti to kažeš? Kome ti to kažeš? Štoko, brate, čeka, bakat, ba! Ajde. Pa jebem ja tebi. Sada ćeš ti da vidiš žuke. Šta dosta? Šta dosta? Klošaru jedan, selit ćeš se iz onog ćoška, ti jasno? Da od tebe ne mogu da spavaš, hrčeš, ko kreten jedan. I onaj kofer, isto odatle ćeš seliti. Je ti jasno? Bono. Je ti jasno, budaletino jedna. Je ti jasno? Ne, ovo je blef, ovo je blef. Ja bih stvarno da uđem unutra. Miću, unutra ovdje nas ujedi, a ti sediš tamo. U redu kad ovdje sediš pa ti smeta. Leto je. Prođem, ne guraš? A druže, ja da te gurnem, bre, slomila bi ti kičmu, bre, idiotkino jedno. Aj, bre, pogled, kakva si. Da li sam ja kakva sam, takva sam. E, hoću samo da prođem, neću da je diram. Pa nećeš prođe, brate. Pa lupiću ti šamačinu jednu, pa... Ne moš mi isprovocirati. Narkomanku, idi leči se, bre, imala si... Pikove si imala juče ovde, bre, krizira za kokainom, bre, smrduša jedna. Aj, lupi me žamar. Nadam se da nesu. Nemoj. Nemoj. Nadam se da neću.
Nećeš mi ništa napraviti nešto, ono... Ma ne radim to šta ti je. Dobro, znam, ajde. Se na konflikt koji je bio pre 7 godina. Izvini, ja sam sa ovim čovjekom ovdje imala i tekako konflikt u prošli zajednici. Evo vidiš, ni mene to sad ne zanima. Tamo, ali ja sam neko kad uđemo na vrata. Dobite kisto! Nemo kisto! Ljudi, odmaže! Vatite se, ponesi je vamo, bre, daj ponesi je vamo na vas. Ne, ne, pomeri se, da postoje ljudi... Usta košar koji jedna sviđa. Postoje ljudi koji su ovaj... Jebem te usta, za tebe ja glas sa tom čivom na glavi, ne znam kako zove. Sa čim?